Lepa Brena, veliki aplauz, molim vas. Ovo je Brena, ovo je Žarko iznad Brene. Žarko, moj drugar, spinalis. E, odmah sam odlučio da krenemo u glavu, da nas udara struja, pa šta da radi? Katastrofa. Pa vidi, Breno, zato što o tebi se zna dosta toga, mnogo toga se ne zna. U javnom životu možemo da kažemo nešto, pa ljudi misle da to je istina, mi smo u stvari malo to slagali. Pa ja, ovo je moj igri laž ili istina, ti ja da popričamo. Ja kažem neku činjenicu o sebi, ti treba pogodiš je li to laž ili istina. Pa onda ti o sebi, ja da pogodim je li to laž ili istina. Ajde, probat ćemo. Hoćeš da ja počnem ili ti? Pa počni ti, ti si glavni sad. Da, okej, kad mi to Brena kaže, onda se obraćajte, stavite ovu špicu. Sljedeći se. Breno, ja sam, kad sam napunio 13 godina, na jednom ručku pojao 12 sarmi i 7 baklava. Laž. Jeste laž. Brate, pa šta gotovo, tek smo počeli, brate, nema da se šlogiram. A zašto misliš da nisam pojao 12 sarmi i 7 baklava? Pa... Jer sad ne bi bio ovde, vero? Verovatno ne bi bio ovde, a morao bi da smršaš mnogo, mnogo, mnogo. Znači, imaš je čula da... A sam zato rekao kao tinejdžer, tad sam se bavio sportom, ovo ono. Pa, to je ipak previše, ne znam. Okej, omanuo sam. Prvo, ajde sad ti. Šta ću ja tebe da pitam? Kažeš za sebe nešto, ja treba da pogodim je laž ili istina. Pa ja sam imala, kada sam tek počela da pojem 100 kilograma. Istina. Jel jeste? Nije. Nije? Laž. Cepaj, brate, mene. Ja, ovo je strašno. Ali nemoj i mene i njega, znači ovo... Što? Čekaj, ja znam da je bila priča da si se smršala, da si bila krupnija početku. Jesam. Ali nije 100. Bila sam 84 kilograma kad sam tek počela da pojem. Da, nije baš toliko strašno. Pa dobro, okej, Bože moj, ja ti što... Preživjela, smršala. Brate, znamo se, nemoj da prosuću, nemoj čoveče. Okej, hajde za sebe nešto kažem. Kad sam imao 9 godina, odveli me kod zubara, toliko sam se uplašio i pitao me zubar, kaže, jel imaš ti dečko neki nadimak? Ja kažem, ono iz topa, imam, kaže, koji? Ja kažem, kondor. Baba i mama šokirane, nikad nisu čule kao da on je kondor. Ne znam šta znači kondor. Šta misliš, je li to laž ili istina? Ja mislim da je to laž. Nije. To se stvarno desilo, pa ne mene, nju! Stvarno sam lupio da sam kondor, brat. Pa nemoj mene. Evo, ovo je strašno. Pa Brena je pogrešila. A, brate, šta je ispravka, brate, neće moći ništa raditi posle. Tvoj red. Šta ja pitam tebe? Kažeš za sebe isto, nešto. Da li sam ja, recimo, jedne godine održala 300 koncerata kada sam tek počela da pevam? Laž. Je li laž ili istina? Ovo je istina. Ne mogu, kad si tek počela da pevaš 300? Tek kad smo počeli, da. Znači, 82. 83. imali smo... Po dva koncerta dnevno, kada smo sabrali koliko je to bilo koncerata, to je zaista bilo... 300 koncerata, znači dva koncerta mesečno. Tako da, toliko smo radili, ali to je bio jednostavno standard. Standard? Da, to ništa nije bilo tako strašno. Dobre, ja se već uznaju, brate. Znači, udara struja mene i kad pogreši ona i kad ne pogreši. Džabe, pitamo se. Evo još po jedno pitanje. Sreća, držim šolju u levoj ruci. Kad sam bio mali, mlađi, mada mi sad, mama mi nekad tepa, zove me Rokica. Ja mislim da je to istina. Jeste. Brate mi. Evo ga. Pa vidim, evo ga. To je to. Zašto veruješ da me mama zove Rokica? Jel ti ja ličim na Rokicu? Zato što mame znaju da daju deci takve neke čudne nadimke. Da, mislim, moram da priznam da su mene uvijek zvali sine. Iako sam ja bila treće dete, imali smo sina, ali uvijek su me zvali
sine. Posle toga sam dobila raznorazne nadimke. Bila sam lepa Brena, pa najčudniji nadimak mi je bio leva Brena. Znači, to je posle toga, ne znam, sedeli smo u nekom društvu. Da, sedeli smo u nekom društvu i ne znam, tu se malo više pilo i ne znam, i na kraju je gospodin sa kojim smo sedeli i počeo da me zove leva Breno, leva Breno. Tako sam to zapamtila, znači lepa Brena. Da, ali odakle Brena uopšte? Brena je nadimak koji je meni dao moj trener košarke. Ja sam samo došao jednog dana. Tu su bile devojke koje su imale, sve su imale kratka imena. Znači Kata, Mila, Sofi, ne znam, vrlo kratko onako. I ja kažem, znači šta, ja se zovem Fahreta. Kažem, ali, znaš šta, zvaćemo te Brena. Pa znači nešto Brena, ne znam. Brena je bila neka lepotica, mada ja sebe nikad u principu nešto nisam smatrala. Kao doživljavala. Sam sebe doživljavala zaista kao neku ekstremnu, eksternu, ekstremno lepu devojku. Valjda je to problem jednostavno i tog vaspitanja, gde nikad vam roditelji ne preuveličavaju oko toga da li ste vi, ne znam, prelepi ili... Prosto to nije, uvek se tražilo, mnogo više od nas, dece, se tražilo da budemo dobri učenici, da, ne znam, da imamo neke vanškolske aktivnosti i to, a da li si lepa ili nisi, nekako je to bilo... Nije važno, je prolazno, opet mora nešto ti ostane posle. Nešto mora da ostane posle. Da, neko znanje, neki zanat, nešto da ima. Tako je, da. A kako ti tepaš svoje dece? Ili imaš čudne name, kao meni mama Rokica, ili imaš nešto? Ne, ja moji decu zovem onako baš Stefan, ne znam, ne skraćujem. Ne možeš na neki nadimak čudan. Fića, Filip je... Njega smo uvek tako zvali, Stefana zovemo Stele i Viktoru zovemo Viću, ali nije ništa sada... Pa dobro, to je normalno, ne znam, kako mama došla od Ognjen Rokica, to stvarno, ne znam, delo je kao neki nabildani papagaj mali, kad kaže Rokica. Samo odjednom svi su počeli da me zovu Brena, na košarci Brena, Brena, Brena i to je jednostavno ostalo. Niti znam, ja u stvari... sam čula da je bila neka lepotica, ali neka lepotica da je bila Brena, ali ja baš u to vreme uopšte nisam nešto bila... Mogli bi sad to da izguglamo negde da nađem koja je ta lepotica koja je bila Brena, gde, šta... Pa ja ne znam, u stvari guglala sam ja to, ali taj moj nadimak nikad nisam čula. Čula sam da postoje žene koje se zovu Brena. Ima nekoliko žena i one su mi pisale, evo i ja se zovem Brena i to. E onda kad je došao Mićo Minimaks, kada mi je dao taj prefiks lepa, onda mi je to još bilo, znači potpuno su mi promenili znači neku moju prezentaciju, kako bih rekla. Da. Tako da... Ali moćnije je lepa Brena nego Brena. Real. Pa jeste, ali ja sebe nikad nisam smatrao, kada sam tek počela da pevam, ja sebe nikad nisam smatrao, ne budem pustiti što se... Imaš još jedno pitanje, čeka još je treće. Ovo je sve istina, da. Ja sebe nikada nisam smatrala da sam nešto preterano lepa, da bi morala da imam u imenu, da bi imala prefiks lepa. Ali vidiš, taj show biznis je jako zanimljiv, jer ti kad kažeš, sad ne bi u tom slučaju, lepa Brena, ti već ljude... Objasniš da si... Sad je to postalo brand name. Zato što je to postalo sasvim normalno da kada počneš da se baviš show biznisom, onda ti već neko smisli to. A meni se desio to sasvim slučajno i onda taj prefiks lepa me je nekako zapečatio toliko. Meni je taj prefiks lepa u stvari dao Mića Minimaks, pokojni, gde kada je izgovorio, ja se sećam dobro da sam gledala televiziju, bilo je jedno nedeljno popodne i kaže, sad ćete, kaže, da vidite jednu lepoticu kako peva Čačak, Čačak, iako ja Č i Č izuzetno dobro razlikujem. Jer to je kod nas u školi našoj osnovno bio prosto imperativ da razlikuješ Č, Č, da, znači, nemeš. Meko i tvrdo Č, kao Č, Č, da, tvrdo i meko. I... Ja sam mislila da, kada je Mićo Minimaks najavio da će se pojaviti neka devojka po imenu Lepa Brena, ja sam mislila da mi je prosto, nije neko ukrao moj identitet, nego... Neće biti neko drugi. Ne, pojavit će se neko drugi jednostavno, jer ja sam samo bila Brena. I od tog dana kada sam se pojavila na hit paradi i na njegovoj nedeljnoj toj emisiji,
Znači, više nikome nije zvao Brena, ja sam morala da budem lepa. A i prva si tu, pa mislim, lepa Brena, posle imaš lepi Mića, ali to nije baš... To je nešto drugo. Čekaj, evo još jednu stvar, evo ja ću da pokušam da te prerim. Ja sam posle jednog snimanja spota za grupu Flamingosi na Zakinto su završio u zatvoru. Šta misliš, je li to istina ili laža? Ja mislim da je to istina. Kako pogađaš sve, nemoj, molim. Nemoj, kako? A što misliš da bi ja završio baš u zatvoru? Pa, verovatno si nešto uradio. Pa šta sam mogu da radim, imao sam spot? Nešto si uradio što je bilo protivzakonito. Pa, jao, brate, mili dobro. Brate, okej, hvala ti, stvarno ti hvala. Da pozdravimo Žarka Spinali, hvala ti, Žarko, ali ja, majke mi, znači, ako ja pogodim, njoj ide struja. Ne obrnuto. Ovo je sad išlo obrnuto. Pa hvala ti, baš da znam za sledeći put.